dan 280. 15 i 30. Šta ti je rekla? Rekla ti je. Nije ti ubila porodicu. Pa šta je rekla? Rekla je. Šta? Nije ti ubila porodicu? Ti tako nije, sad ja na mene iz... Šta? Nisam ja nju ubio porodicu. Pa nije ni ona tebi rekla ubio si mi porodicu, nego rekla ti je. Pa šta je rekla? Šta ja imam sa ti? Molim? Šta znači 612 mene za nadiću? Šta ti samo nastupala si? Jesi joj rekao da ćeš da piješ kafu sa njom? Ne, pitanje, pitanje, tebe, pošto ti bih, pitanje. Pa dobro, znači nije te spomenula, šta? Pa dobro, dogovori se sa njom. Verovatno ima neko drugo mišljenje, šta je problem? A sad ima drugo mišljenje, jel? Pa nešto ima! A šta ima? Pa ti znaš šta ima. Pa šta ti mene pitaš? Pitan tebe zato što ti... Pa ti si rekao da ti ja nisam prijatelj, ona ti je prijateljica, valjda je ti dovoljno poznaš šta ona misli o tebi. Ne, šta kažem, ti dobro znaš šta ja pričam, ti budala nisi, znači ti još nisi budala. Ti još nisi budala. Ti još znaš šta ja te pričam, znači ja ti kažem 100 puta, ne predstavim, znači ja ti kažem, ti trebaš reći kao majka. Znači da reaguješ kao majka, da kažeš, sine, nisi u pravu. Kao što pričate da ste u pravu, daj to ti što... Ja ću s njom da se razvam i javno seni. Kad kaže da je moja žena... No nisam ni da odgovaram, ne odgovaram. Boli me uvo, bre. Znaš kad ću da odgovaram? Kad ti ubije porodicu, pokrade i ošteti, onda ću da odgovaram. I onda ću da reagujem na nju. Zašto? Sva ostala mišljenja, to vi razgovarate međusobno. 17 sati i 3 minuta. Skopirao sam kakvi su ljudi ovdje, brate. Nemamo. Kad si dobar, jete. Ti si ko neko dijete, jete. Pa da. Majke. Ja ti rekao, ja sam veliko dete. Da, ti ko ja isto. Emotivan si baš. Ja isto. Brate, juče baš nešto komentarišem sa carem. Tebe će ljudi napoju, na primjer, oni će, kad odeš na nastup, Sloba je napravio takvu karijeru, druže. Znam, ali ja, brate, ne znaš, ono, dosta pevača... Da te vide, brate, da vide tebe kako ti i ovo... Pa znam, ali dosta pevača ti je, znaš koji je sada fazon? Ti kad si na estradi, sad ti kad si javna ličnost, ti sad, na primjer, gledaš reality. Ti da se dodvoriš narodu, ti moraš da osudiš postupak tvog kolege, i ako si, na primjer, s njim dobar, i ako ti lično nemaš ništa protiv mene, da. Ali ti se baviš muzikom i sada kako, na primjer, ti si uradio sa mnom pesmu, a kako ti da ne osudiš moj postupak neki, da bi sebe opravdo... Da si ti do jaja, a on gori od tebe. A ne kažem, ali ti kažem da dosta ljudi uopšte, ne samo estrada, svuda, brate, ljudi razno razne stvari rade, brate, ali ti javno radiš. Ti si javno uradio nešto i sada, ja nikad nikog ne bi osudio, nikad u životu. Mene, na primjer, kad su pitali, sećam se za Slobu, intervju, bio sam na Slobinoj promociji jednoj, mene pitaju šta misliš o njegovom postupku, ja kažem svakome može to da se desi, nikog ne osuđujem, to je brate, svakom sve može u životu da se desi. Ja nisam taj lik koji će da dođe kao javno, osuđujem, lupam, ti si muzičar, ti si moj kolega i sad si ušao ovde i prevario si ženu i ne znam šta si uradio i sad ja kao osuđujem Janjuša, sramota ga. A onda kao dosta kolega verovatno mene kao osuđuju, razumeš da bi to kao... Da, da bi napravili sebi reklamu. 17.06. Ulaziš sa Samsunga na iPhone, odnosno sa Androida na... Volim me. Na iOS. I onda. Find my iPhone aplikacija. Bićete biti aktivna non stop, razumeš? Ja ti pravim iCloud i onda preko iClouda pravim my iPhone i samo te loci. Pratiš se. I kažem, tu si. Pa šta? Ti možeš mene da lociraš kad hoćeš, pa ja ti kažem gde sam i s kim sam. I onda kukaš, a ne možeš ništa da promeniš. Ali ja određujem. Jao. 17.09. Recite šta vam je rekla Tanija, komentarisala nešto? Nije, ona je bila ovako suzdržana. Vidim da je stoji u grlu, ali je suzdržana bila, ispala je dama. Ispala je? A ona, zrenjaninska opajgara, kija kao ona. Peticiju za nasilje protiv onesvestivača žena. A ja ću da napravim peticiju
za zaštitu klozetskih šolja u WC u zadruge. Eto to. Da se ne uništavaju WC šolje i Nisam ja to čula. Zato ja u šteku pored klozetskih šolja, da ne bi šolja otpala. Jer mi koji kao stoke, koji ja magični brka i ovi... Magični brka. Cici, mici, ovi sa leđa što ovako... ovi što... A na zašto je s leđa? Da misle da je muško, da je guzica. Ja volim, brate, u misionaru. Da te raščepim kao mladu i da te cepam. Da znam šta je... Da te gledam u oči. 17:15. Neka, ja ću da budem obelažena ceo život, mi to nikakav problem nije, vere. Pa što je, pa ne bi ti to ni radila da ti interesuje. Tako je, tako je. Interesovalo, a ne šta će da se priča po s***. Baš te jebam ja. Nema kajanja. Baš te jebam. Mene nije interesovalo. Pa što, pa nije. To je tebe interesovalo. A tebe je samo to interesovalo. To je razlika između tebe i mene. Ali najgore je što te nije interesovalo. Znači jebam se za džabe. To je najgore. Pričaš o sebi? Ja znam ljude koji kad imaju neku korist, a kad pa se ja sam imala emotivnu korist. Pa to je onda opravdano. Ma nemoj. Onda svaka čast. Pa šta ti pričaš, ne razumem. Onda svaka čast. Ja znam samo u koju emotivnu kategoriju spadaju redari i car i čorba, to mi ne jasno. Jel ponovo počinjemo? Pa ne. Jel ponovo počinjemo? Odjavljujem se. Kaže, pozdravi Šabac. Hoću. Inđiju i Novi Sad. 17:33. Ja ga pitao, joče, kako se osjećaš posle komentara? Kaže, on top, presrećen. Brate, da, on se bori. A šta sam bil sa komentarom? Nije strašno, toliko bilo koliko su ga ispredali kao. Nešto su, meni delo je kao da su bili ironični. Pa da. Ne, Gastus nije to ništa mu kaže, sam ne sveđa nešto. Dobro, da, Gastus je... Znam ja što da se misli što na poljubu. Polako, Nenade. Su oni dobri? Da. Pa da. Znaju se, oni dugo se znaju, kao ja što znam Nenada, tako pa, da znaju. Pa 8 godina neko, isto ko ja, koliko ga znam. Gastus misli isto što mi sam ti i ja. Da, da, samo što nije teo da mu kaže pa, da, ovde. Pa neće moći njemu niko ništa. Ali napolju znam da po emisijama noš ono. Ali neće moći niko ništa da ko mu kaže. Ko bi želao tako za... Dragi naši, nećete verovati, gore u režiji crkave od smeha, što samo znači da ne gledaju nas dvojicu. Definitiv. Ali imamo informacije da neverovatna pomama se napravila Kendi, nećeš verovati od trenutka kada je Ljuba zvao. Neprestano pršti gore, zvoni telefon, ljudi pitaju šta koristiš, šta ti je Ljuba preporučio. Šta kako, da? Da. Hoćeš da kažeš ljudima. Zaboravio sam već kako se... Nema veze, ako se zaboravio. E, ova reklama nije plaćena, kao. Mogu da vas tužim. Flogocit, jeste, Kendi, brate, ne, možeš da tužiš. Mada, nismo ti pomogli, drugarci. Hvala vam. Hvala vam, iđe čuli, iđe neču. Možemo da ti pomognemo, ali ne i da ti pomažemo. Kad su hemoroidi u pitanju. E, ti se ponudio. Brate, šta god treba. Ko će da mi pomaže ako nećeš ti? A ja ću ti pomažem. E, pa hvala ti. Već. Uzme mi i pomažem. Pa da, to. To je to. 0677-300-300, halo! Opa, dobroveče, neko ko je stišao TV, lepo, dobroveče. Svaka čast. Volim, evo, prosto sam zbunjen, ne znam šta da kažem. Znači, ovo sigurno nije prva emisija koju gledate. Majte. Naravno da nije, od početka vas gledam i top ste. Da, sad od početka, nećemo se lagati na početku. Pa kako, ne lažem. Šalimo se, naravno. Ko je sa nama? Jelena, kada je telefon? Gde si Jelena? Gde si Jelena? Evo me, gde ste vi? Jel ona Jelena iz pesme Aca Pević? Kako? Jel ona nebitno. Odakle se javljaš? Odakle zoveš, Jeco? Jelena! Čujemo se, sad daš čujem. Aha, sam pomislio da stvarno jeste ona iz pesme Aca Pevića. Da, je žena koja nema, da. A možda prolazi kroz tunele? Da. To će vjerovatno biti, putuješ. Ne, ne, nisam kućicom, nego našto se u trenutku izgubila. Odakle se javljaš? Iz Beograda. Koji deo Beograda? Medak. Tako je, brate.
Voldovac, ovo ono, ludilo, lepo. Normalno. Veliki pozdrav za tebe, Jeco. Ove, izvoli, slušamo te, ako hoćeš odmah glasaj na startu, ne bi bilo loše. Pa iskreno da ti budem, nisam videla ove predloge, a ovo me Depko nagovorio da se javim. A gleda od početka. A gleda od početka, bitno da bi da gledaš od početka. Ne, ne, pratim vas od početka, u principu. Možda na Instagramu. Nego me Depko natero da se javim, pošto... Pošto šta? Pa ovaj, ajde reko da se ja prvo. Dobro. Dobro. Pozdrav, dečka. Bito je da smo se javili da znamo da ste dobro. Da ste zdravi. Jelena, ne možeš pod vodom pričati, mila. Zaronila si, Jelena. Recite Jeleni, dižeš iz akvarijuma. Polako samo, rukama i nogama izronit ćeš. Okej. Ma, brate, nju su vanzemaljci oteli, jebaš mi. To ti, zato si prekidala. Šta bi ovo? Vanzemaljci su slali signale. Šuo ovo, život? A i možda nisu htjeli ovaj broj da pozovu. Kad smo kod toga, molim te, daj mi ovaj. Znaš šta kaže, brate, zlatna ribica kad udari u staklo od akvarijuma? Šta bi s Jelenom te, brate? Ne, stvarno, šta je s Jelenom? Zovite, pitajte ženu ili je dobro, brate. Evo, sada vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Nije bio toliko glup vic, brate, stvarno, ceca, brate. Ovo je gubljenje, znači... Ja razumem da si ti iz ono vremena, ono... Ne, ona je htjela daš kao tu sam, pratim vas kao... Znaš, aha, aha, okej, okej, okej. Bravo, ceca. Da, da, da. Možemo... Ili ima ovaj, znaš šta je, artritis nju jeb. Nju artritis, ali ne može prst da, znaš, i ode. Ajmo na pregled dana, samo stavi prst, sve će sam. Jeste, pusti ga sad, sad okini. Sad okini. Sad, ceca. Bravo, hajde. Sada vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Drugo levo, drugo levo. A znaš da se prsti.